Da, imala si jednu scenu o kojoj se pisalo sa Baćom, Miodrag Radonjić. Da. Je to Južni vetar, tako? Da, da. To je Južni vetar, serija, da. da. Serija, Južni da. vetar serija. I kako je bilo snimati sa njim? Ti si bila malo obnažena u toj Kako sceni? si to rekao, malo obnažena? Da, pa dobro, da. Pa, to su neke normalne stvari. Pa tako je, da, nije to ništa, nisam ni prva, ni poslednja, pa profesionalno. Sad čujem da se u poslednje vreme dosta govori o tome da treba uvesti kao predmet na akademiji snimanje intimnih scena, da se prosto zna kako se to radi, šta se sme, šta se ne sme. Praksa je da na takvim scenama, na takvim snimanjima da budu samo neophodni ljudi na setu, znači kamerman, snimač zvuka, ono što je samo najneophodnije, i tu je reditelj i sve se dogovorite pre početka. Znači, ja tačno znam, mi znamo tačno moment kad će on meni da stavi ruku ovde, kad će da me poljubi, na koju repliku. To je sve toliko uvežbano, tu nema mesta. Za Da, neprijatnosti, za nema neke. mesta za neprijatnosti kad su profesionalci, naravno, u pitanju. Da, mislim da o tome treba javno govoriti. Bila mi je gošća Ivana Dudić, koja je takođe govorila o njenim scenama koja je imala jednu, dve, sve nije ni bitno, da su to neke normalne stvari kada je reč o glumcima, to je vaš posao. Tako je. Tako Kao je. i poljubac, kao i Tako je. nešto drugo. Kao što kaskaderi, njemu je posao da glavom prođe kroz zid, da slomi glavu i da, ne znam, da padne sa petog sprata. Njemu je to posao. Meni je posao da ja odglumim emociju, da bi ta emocija stigla do tebe, na primjer, kao gledaoca. Meni je to posao. Nije to ništa Koliko je teško tabu. odglumiti emociju? Pa nije. Da mi je teško, ne Teže bih se bavila ovim. Čekaj, teže da snimiš neku eksplicitnu scenu ili ti je teže da preneseš tu emociju? Ništa mi nije teško. Ništa Znači, mi nije teško. profesionalac. Volim to što radim. Stvarno mi nije teško. Da. Sad baš sećam se da Ivana mi je rekla, teže mi je da emociju prenesem nego snimim neku obnaženu scenu. Ne. Ne.